I gde smo ljudi? Danas ćemo snimati po prvi put Brawl Stars. Samo da uđem. I sa nama je Dani, ali moram... Ćao. Ćao. Rekao je Ćao. On je... On sada ima virus. Kašlje. To je, hoćeš rakiju? Ha? Hoćeš rakiju? Ne. Hoćeš pokovanu šniclu? Ne. Mm. Smešan. Hoćete da vidite koje sve bravlere imam, samo malo. Evo. Imam sve ove. 8 od 25. Bravlere. Viški ću se od njih. Stvarno idem ja uvijek sve. Dakle, uključi. Ne. Ne mogu sad. Oj, mogu se da uključiš pred 10 sati. Ja sam najbolji sa Coltom. Pa nisi na drugi. Nemoj da me gađaš. Oprati. Hajde. Idemo. Tako. Ha? O, da nisam namestio duo. Sada on. Aha. Hop, hop, hop. Šta je? Hoćeš sledeći klip da ko pričam onu priča što si sanja. Da. Hoće ljudi da se tako smeju. Pošaljite komente da li hoćete da vam Daniel ispriča svoju priču mnogo smešna koju je sanjao. Da, to je mnogo smešna. Da. I mi smo na kraju, što kad sam se probudio da bi trebalo da ostanem. I onda da i ti, ja i ti na zadnjem delu sana da odemo i da pozovemo policiju. Kako? Da, i onda da uhapse te ljude. Dobio ti Erkinen. Ne, nisam. Super. Pobedit će nas. Hoćeš po sudi? Neću. Dobro. Gotovi smo. Evo ga Danilo. I Dani, i Andrej, i Vuk su tu. Pa da, ali nismo mnogo blizu. Da. Ali Dan je ovdje došao ovdje i Dan je toj pobačen se ovdje. Nemoj, hoću da snimam video, beži. Beži ti, Andre, iz sobe. Maš. Iz sobe, kažem. Sad ćemo da igramo duo što delo. Čekajte samo malo. Ja gledam ti učiš kamo kad se padam. Da. Idite iz sobe, da ne stera ih. Sad Vukija. Sad, Andrej, beži.
Tako. Beži! Drevo! Ja mnogo dobro igram sa Coltom. Sad ćemo da vidimo da li ćemo da... Još tri ostala tako brzo. O, roza. Sa rozom. Nije to prvi put. Opa! Bum, bum. Gledaj Dani kako igram. Beži! Oj, dobro više. E, sad sa tim i hoteraj kad dođu. I ako vam se sviđa ovaj video, stavite like, ako ne, pošaljite komentar zašto. Došli su! One! Gotov sam. Ako ga ne ubijem. Pobedili smo! Dani! Slušaj. Imaću drugiče! Nemoj! Slomit ćeš sve! Dobro. Šta ćemo sad da radimo? Ima neko ovdje. Evo ga moj drug Danilo. Danilo. Beži! Beži meni za malo ovako se time da upucaš. Beži! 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 Vuk. Kutamo. Evoj se. Dalje. Imaš lepe pantalone. Lepe, bele su. Beži tamo! Vuk me cijelo vreme zove! Beži! Da igram sa njim. O, takva je igrica. Brawl Stars, znaš. Neću sa njim da igram. Beži! Beži! Nemoj! Ne! Beži! Beži! Dobro, idemo u borbu. Da, naš Brawl Stars. U Brawl Stars. Znaš. 100% šta? A ne! Šta? Mrzim da igram na sad. Ništa, ništa. Ne. Znaš da igraš? Ej! Ove! Ubit ćeš nas! Beži! Beži! Rukovisti! Ja ću tebe! Dani će da te uništi! Iš.
Ajde. Pošto je ovo moj prvi video na Brawl Stars, bit će samo još ova partija. Samo još ova i onda ću da prekinem video. Ej, beži! Ej! Sada on. Glupi. Opa. Ne. Opa. Pobedili. I to će da bude od ove epizode. Nadam se da vam se sviđa. Ako ne ostavite komentar zašto. Ej, zatvori vrata, sve se čuje. Na fudbal? E, Dani. Turnir prošao. A ti spio? Ne, nisam. Ja. Evo, sad ću da... Ćao, to je to od ovog videa. Nadam se da vam se sviđa. Ćao.